A? Kuš, brate, ja. A evo, moraš na ovu stranu. Aj, pricni. Aj, reci, volim te. Aj. Volim te. Šta kažem? Volim te. Aj. I love you. A on je preslatko dijete, malo, bibće. Nemoj, da. Bibće. Ubijem ti mozak. A znam tako pričat. Vidite kako je sladak, isto pjeba malja, pjeba malja. Jeb ga kad znam mijenjat glasove, buraz, kako hoćeš. Ja mislim da 50% mog roleplaya zapravo glas, buraz. Koji me odlikuje. Nemoj za sise, Lamšo! To škaklja.